Dobar dan, gledajte emisiju Ni pet ni šest i mnogo volim emisije gde rasprava počne pre špice. A naravno, tu je gospodin Masnikosa iz komore izvršitelja. Dobar dan i hvala vam, ali zaista vam hvala od srca što učestvujete i što se odazivate na svaki poziv, iako najčešće bude neprijatno. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Jovana, vama i vašim gostima, posebno gledaocima ove televizije koji su po ovako sunčanom i lepom danu odlučili se da provedu vreme uz ovu emisiju. Često ih je neka muka natrala, ajde vidjet ćemo. Sa nama je Nemanja Antić koji danas ulozi... Ekonomist. Pa ja mislim ekonomskog nekog savjetnika. I tako da, da. Analitičar, ajde. Danas su svi analitičari. Pa neki imaju licencu, neki nemaju, šta da vam kažem. Napisat ćemo ti licencu. I očekujemo još jednu gošću koja, osim što je pravnik, je i majka i negde u neku ruku i preduzetnik na njoj, je jedna ozbiljna firma sa velikim ugledom. Pa da vidimo gde to grešimo kad se toliko zadužujemo i gde se sve zadužujemo. Ja ću krenuti tačno tamo gde smo stali privatno pre početka emisije. Problem kod nas je očigledno kod koga se i zašto se zadužujemo. Ali ajmo da krenemo od toga kod koga se zadužujemo. Ja sam se obradovala kada sam čula da je pao broj kredita u bankama, da se Srbija... Ali to je krenulo kao dramatična vest, ekonomska analiza, kao jako loša vest. Međutim, meni smanjenje dugova po ne znam koju cenu zvuči kao dobra vest upravo iz jednog razloga. To su izvršitelji i to ne samo vaš posao, nego i posao za koga vi te naplate izvršavate. A to je najčešće prema bankama. Međutim, vi ste mi rekli da je u Bosni čak i legalizovano i uređeno zakonom, da postoje, mi vidimo na mrežama, da postoje drugi izvori pozajmica i da su to na srpskom zelenaši, a Bosna ima te ljude koji su to dali. Firme nisu ljudi. Firme registrovane su mikrofinansijske ustanove koje nisu banke, a daju građanima mikro pozajmice za ljude koji ne ispunjavaju kriterijume za banke. Ali država to zakonodavno uredila na neki način. Pa to je naš teren. Dakle, to će u Srbiji da procveta. Kod nas ljudi jesu na tom crvenom spisku, u kreditnom birovu, a trebaju im pare. Jer mi se zadužujemo kada nam crkne bojler, pokvari se mašina, pa i onda kada treba da kupimo stan, a stan ne može da nam zaradi pare. Da li je smanjen broj kredita, smanjen je broj naplata? Vidite, ovo sve što smo čuli, to jeste tačno. Međutim, na osnovu analize trenutno predmeta u kancelariji i oni pre 10 godina i pre 5-6 postoje značajne promene i morao bi da napomenem da javni izvršitelji u obavljanju svoje delatnosti samo jedan segment su banke, krediti, stambeni i tako dalje. Međutim, javni izvršitelji izvršavaju sve sudske presude. Znači, sve ono zbog čega se ljudi spore, koji imaju neki problem u porodici, sve to ako se sud presudi, ako tuženi neće da postupi po toj sudskoj presudi, sve to dolazi na izvršenja. Ali vezano za ovo vaše pitanje, jeste trend da je značajno opao broj potraživanja banaka u izvršnom postupku. Mi smo imali praktično trend od one prve ekonomske krize od 2008. godine da ti svi krediti koji su tada uzimani, vrlo je tu bilo i, tako da kažem, i neiskusnih banaka i bankara koji su lagano odobravali. Naivnih banaka. Pa i oni su imali značajan... Sad ću se prekrstiti. Vidite, i oni su imali značajan vid promašaja tu. Sve je to negde kada su javni izvršitelji 2012. godine uvedeni u pravni sistem, rešavano do 2000-te, do korone i tako dalje. Znači, taj talas od 2008. godine. Posle toga su kamatne stope, o čemu ekonomista sigurno može da posvedoči i bolje da upozna gledaoce, značajno pale u čitavoj Evropi. Imali smo čak i negativnu neku kamatnu stopu. U nekim zemljama čak jednostavno je bila negativna kamata na štednju. Šta znači negativna kamata? Pa ekonomista tu sigurno može bolje da pojasni. Znači, nije bilo, država nije te motivisala da štediš, nego je praktično banke su imali viška para, nisu mogle da plasiraju taj novac. Jednostavno, takva je bila ekonomska situacija. Posle korone značajno se menja.
Kako se menja? Zato što građani više ne idu u banke da uzmu kredite. Banke zbog te 2008. zbog nekih promašaja koje su bile, zbog intervencije države u taj sektor, do 2012. 15. pa možda čak i do 2018. godine država nije intervenisala. Recimo u Mađarskoj Orban, čim se desila ta kriza, on je uveo dosta te intervencionističke mere u sferu banaka. Stao je na rep bankama. Da, da, tako narodski da kažemo. Kod nas se sa tim merama oklevalo i bilo je tu nekih i zakona koji su donošeni, pa sećamo se i pokreta efektiva i konverzije švajcarci, udruženja građana i tako dalje. Sa donošenjem tih zakona bankama su ograničene te kamatne stope i banke su sad počele da uzimaju recimo saglasnost bračnog druga kod odobravanja kredita i tako dalje. I sve to usporilo i to je moment kad se javljaju te zelenaške organizacije, pojedinci zelenaši koji sad me navodite na to da počnem da navijem za banke. Pa ne, ali oni bez bilo kakve procedure dovoljno je samo da ocene da imaš neku imovinu da bi ti odobrilo. Hoću da kažem, postoje brojni razlozi, ne znam koliko uopšte imamo vremena o svim tim razlozima. Ajmo polako, nećemo tako visoko pričam, i tako da. Ekonomski, ali evo šta se... Ja sam se u jednom momentu prepala da izvršiteljima propao posao. Tako ste počeli ovaj deo, pa mi manje naplate, pa mi... Malo je falilo da mi bude žao, ali ima još tri rečenice i prepala bi se za izvršitelje da ne propadnete. Dobro, dobro. Zašto, da li je dobar znak to što se manje zadužujemo kod banaka? Meni se to baš sviđa. Ja s bankama, ja bih voljela da ih nema. Nema šta da vam se sviđa, to je nesporno loš znak. Znači, pad kreditne aktivnosti znači manja potrošnja u toj državi, manje zaposlenih u bankarskom sektoru, manje poreza u budžet, manje se oporezuju dobiti banaka, manja je proizvodnja, manji uvoz, manji izvoz. Šta se to nas tiče? Šta mi kao domaćini, kao obični ljudi, nama to milo? Pa nije, vi kao, prvo, lepo ste rekli, kao obični ljudi vam je milo, ali da ste domaćin ne bi vam bilo milo, jer biste kao domaćin gledali celu sliku, a ne samo ono što vam se trenutno sviđa sad u proleće. A cela slika znači kad neka firma ili organizacija ili pojedinac uzme kredit, on zarađuje i za banku, rešava neko pitanje za sebe, kupuje neku robu gde pravi profit, zasađuje vinograd, diže zgradu, iznosi stanove na naplatu, ako ostane viška može i da plasira u neke nove instrumente gde ima zaradu, rentu, kamatu ili dividendu. Znači, bankarski sistem u svim razvijenim zemljama sveta pomaže kao multiplikacioni efekat gde biznise, sektore i pojedince koji mogu nešto da smisle, naprave, da prodaju, on im to pomaže da to još više urade. A onda vi znate zašto mi uzimamo te kredite? Ja ne znam zašto vi uzimate, ali znam zašto ja uzimam i to je uvek za proširenje poslovnih kapaciteta, za robu, za preprodaju. Naprimer, ja uzimam kredite sa kamatom od 5, 6 i 7%, a prodajem robu gde mi je zarada 12, 13, 18 ili 40%. I ja vidim na taj način banku kao saveznika. Ja sam sve svoje pare uložio u biznis, ali broj mojih ideja je mnogo veći nego količina para koje trenutno imam. S tim u vezi uzimam razliku nemanja para, a viška pameti finansiram sa nekim drugim. Imam i partnere u biznisu kojima prodajem udele da bi njima uzao pare, da bi više svi zaradili i to vam je jedan win-win scenariju. Vi ako biste ukinuli bankarstvo, rađeni su i ti testovi u nekim odvojenim sektorima, vrlo brzo se je pojavila velika stopa zelenašenja, kriminal je cvetao i te privrede obično su se gušile. Znači, neko kad se rodi, kad napuni punoletstvo, kad završi fakultet, taj mozak je beskonačno sposoban da smisli biznis ideje, ali vi nemate beskonačno novca sa tim godinama. I onda banka tu nastupa da vas pomogne. Drugo je pitanje da li je kamata 2, 12, 24 velika ili mala, a treće je pitanje šta vi radite s tim parama. Ima nešto što se zove u svim udžbenicima ekonomije. Zove se moralni hazard. To je kad ja odem u banku da ću da kupim obrtna sredstva ili fiksnu imovinu, a u stvari te pare potrošim za nešto drugo, treće ili četvrto. To je nenamenska potrošnja novca ili kredita. U zakonima nekih država je to definisano
kao teško krivično delo prevare banke ili fonda nekoga ko daje novac, a u knjigama ekonomije se zove moralni hazard. Znači... Vi kao da nikad niste bili u Srbiji pa da znate kako su banke prevarili nas. Evo ja vas slušam i pomislila sam da je to neka humanitarna organizacija koja postoji da bi ljudima bilo bolje. Banka postoji iz istog razloga iz kog postoji moja firma, to je da napravi pare, a iz istog razloga iz kog postoji vaša firma, a to je Kurir TV, to je znači da napravi pare. Tako da samo banka prodaje robu koja se zove novac i marža se u banci zove zarada. A kod mene se to zove, samo se zove kamata, a kod mene je to marža, profit ili dividenda. Znači, banka također zapošljava ljude koji imaju decu i koji rade u neki, kupuju neke druge robe i proizvode. Naučno je dokazano i empirijski uspostavljeno da građani ako troše samo ono što imaju, da BDP u toj zemlji može da se razvija samo do nekog nivoa. Amerika, Engleska i Australija su najdalje otišla kao tržišta koja na celu platu kroz kreditne aranžmane u potrošnji potroše još 2-3 plate. Ispostavilo se da je taj metod iznedrio sve ove najveće kompanije i u Americi, u Kanadi, u Nemačkoj, da ih sad ne nabrojim, koje su uspele da povećaju i proizvodnju i prodaju i efektivnost rada i u povratku da snize svoje proizvode i usluge, Coca-Cola, čokolade, za obične građane koji možda i nisu tako imućni da uzimaju kredite za biznis, već one najmanje potrošačke, pa zato sada jedna čaša soka ili neke Coca-Cola košta 100, 120, 50 dina, što svako može da kupi, jer Coca-Cola milione boca zbog tih kredita proizvode i prodaje. Ali nam treba to? Da li vam nešto treba ili ne treba, vi morate za sebe da donesete odluku. Meni neke stvari trebaju, neke ne trebaju. Ja lično sam imam 5 kredita koje za sada uredno vraćam. Nikome nije bio po ušima, ni da ih uzimam, ni da ih vraćam. To je moje viđenje te situacije. Ali ako vam se ne daj Bože desi nešto što se svim ljudima dešava, onda će da vas biju po ušima. I evo ga ovde. Samo mi kažete, a šta to da mi se desi? Neki... Pa gledajte, pričali smo prije emisije, ja ne vidim zašto bi prećutali, ali vratit ćemo se na vas. Dakle, ako se u porodici ili među prijateljima desi, a dešava se, nažalost, prečesto, onkološki pacijent više nema tu, to je nešto što se dešava. Vi istog momenta više para nemate, ušteđevinu nemate, najčešće se prodaju nekretnine i tako dalje, vrlo često ljudi prestaju, ne mogu da rade i onda treba da postoji neko ekonomsko savjetovalište u onkološkom centru. Mi smo o tome svuda, pričali, ne samo tu. Ali nismo pričali istim jezikom, se nismo krenuli špica pa nismo završili. I onda se donosi procena lekovi su skupi. Jer odmah se kreće sa idejom od organske hrane, suplemenata, nadri lekara, lečenja u inostranstvu. Vi bi sve uradili i sve dali i to je trenutak u kome se sve češće, a ne mora da bude najgori, ne mora da bude onkološki, možda bude milion drugih vrsta pacijenata. I tu dolazite do toga da napravite dug koji niste spiskali po kafanama, po kladionicama, niste baš sedeli kući i uživali, ne radili ništa, a ostavili ste sebe, porodicu i potomstvo bez krova nad glavom. Jeste. Ovo sve što je gospodin Nemanja rekao, u potpunosti svakom ekonomisti i građaninu Republike Srbije treba da bude jasno i da prihvati da je to tako. Mi danas gotovo ne možemo da naiđemo, mislim, na nekog ozbiljnog ekonomistu koji bi mogao da se usprotivi tome što je rečeno. I to je svakako za sektor privrede, ali kada posmatramo domaćinstva, obične građane, oni vrlo često uzimaju kredite ne radi investicije, nego radi najčešće rešavanja neke stambene kišnjeva, potrebe. Krov, crklaveš, mašina. Da, stambene, to su ti potrošački krediti. Međutim, ono što se često ljudi, tako da kažem, zaigraju, to je da oni posmatraju trenutnu ekonomsku situaciju, trenutnu cenu zakupnine na tržištu, pa onda recimo imaju stan u kome žive i ono što ste vi rekli, imam ušteđevinu 10.000 eura, pa možda da uzmem sad tu još neki kredit, pa ću od izdavanja tog stana vraćati ratu i mojoj deci kad ona budu punoletna, taj stan će ostati i ja ću obezbediti svojoj deci stan. Jer kod nas još uvek su takve kulturološke i sociološke navike da naši građani razmišljaju da svojoj deci obezbede stan. Veliki broj građana razmišlja o tome. Na zapadu građani razmišljaju da svojoj deci obezbede školovanje. Na zapadu čak postoje i univerziteti. Što košta ko stan kod nas. Da,
da, na zapadu čak postoje univerziteti gde godina dana košta možda negde kao stan, pa čak i sami i najbolji studenti uzimaju kredite da bi završili to i to im negde garantuje ako završe taj fakultet da će steći. Kod nas je zaista takva i kulturna i sociološka situacija da građani kada razmišljaju o nekoj investiciji, oni razmišljaju da kupe 1, 2, 3 stana, pa će od izdavanja tih nekretnina vratiti. E sad, tu ono što se desi... Da se deca ne muče kao što smo se mi mučili. Da se ne... A deca onda odu u Ameriku ili ne znam nija gde i ti roditelji ih ne vide po ne znam nija koliko svoju decu. E sad, ono što je tu, tako da kažem, ekonomski loše, to je kada zaista dođe do neke bolesti i kada ti više ne možeš taj drugi stan da izdaješ. Bili smo svedoci da posle 2008. posle ekonomske krize su kamatne stope od ne znam, 4% narasle skoro do 10%, pa i sada su kamatne stope prilično visoke, imamo određena inflatorna kretanja i sve ovo što ste vi rekli i u celoj toj situaciji, ako se čovek još razbole, onda naravno dođe u takvu situaciju da on kaže, e pa ja sam sve u životu uradio kako treba, sve, ovo mi je bilo idealno, evo, rešio sam svoje pitanje, uzeo sam ovaj stan, ali ne samo da se to dogodi, onima dešava se i da mnoštvo građana, ogromne su migracije stanovništva, recimo u Republici Srbiji, ali to je trend u čitavoj Evropi, migracija seoskog stanovništva prema gradovima. I ti ne dobijaš tamo možda nikakvu šansu za život u toj maloj sredini, ti dolaziš u Beograd, Novi Sad, neki drugi grad i ti odlučuješ da uzmeš kredit, zašto bi ti plaćao podstanarski stan i tako dalje. I tada ti i tvoja supruga treba da radite duže, više i tako dalje. Tada obično dolazi do izasnivanja porodice, dolaze mala deca. Sa malom decom treba imati mnogo više strpljenja. Bračni drugovi gube to strpljenje, dolazi do razvoda i ljudi padnu u neku, tako da kažem, psihički problem koji dovodi do toga da posle ne može ni da vrati kredit. Ajmo ovako, ovo je treći ili četvrti put da se u ovom razgovoru pominje razvod. Očigledno, kad se pitamo zašto se u Srbiji raste broj razvedenih, izgleda su pare postale ključna uloga. Ajmo da uključimo gledalca pa da vidimo jesmo stvarno došli do toga da se razvodimo zbog para. Ali prvo gledalac, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem iz Aranđelovca. Izvolite. Podigao sam kredit 95. godine u Eurobanci u Aranđelovcu. Dobro. Kada sam podizao kredit, popodne su me zvali iz banke, potpisao sam menicu da bi mi posle 15 minuta službenica koja je radila u banci rekla da ne može sad da mi da pare, da dođem sutra. Sutra dan sam došao, kaže, slušaj, ova tvoja menica nije u redu, nije kako treba, potpiši drugu. Ja i ne razmišljajući tog momenta sam potpisao drugu menicu. Kada sam otplatio kredit, molim vas, slušajte me pažljivo, stvarno ne mogu da spavam od toga. Kada sam otplatio kredit, otišao sam u banku i zatražio da to raskantamo, da mi vrate dokumenta. Rekao sam da ona službenica mi je dala one papire i jednu menicu, rekao, gospođice, ja sam potpisao dve menice. Meni druga menica nije data. Sumnjam u ovu službenicu koja je bila tada u banci, da tu menicu je zadržala, da sutra, kad ja sam penzioner, umreću, naprašće mi decu, sutra tražit će da mi je dala neke pare. Stvarno, insistirao sam da mi daju drugu menicu, kaže, druga menica ne postoji, vratili su mi samo jednu menicu i ovu dokumentaciju koju sam potpisao kada sam otplaćivao dve godine, sve sam otplatio, sve to u redu, ali verujte mi, ne mogu da spavam,
šta znam. Pa gledajte, vi ste sami sebi napravili takvog crva, da evo ja razmišljam sve vreme dok pričate, ja ne znam ko vama može da dokaže, vi brinete zbog nečega što možda može da se desi u budućnosti, a nema načina da se vrati vreme i da se to popravi. Vi znate i ženu koja je tu menicu vama tražila da potpišete. Da. Zovete iz manjeg mesta, moguće i da je lično poznajete. Da. Pa šta vam ona kaže? Nisam majke mi, jel? A nju ona je otišla u penziju, nju i ne vidim. Pa nađite je, pa je pitajte, možda se ona... Ne čujem vas, na telefon slabo. Ne znam kako, evo pitaćemo i goste, dakle ovo je stvar, ovo je neverovatno. Dobro, dakle, čoveč je da se uništi, on ne spava. Evo ovako, ja imam 200 izdatih. Ne spava, verujem. Znači, u zadnje vreme sam stvarno počeo da razmišljam, jer napravit će mi problem sutra deci. Neće. Evo, slušajte sad što razmišljate tako? Prvo, vi niste dali menicu toj ženi, dali ste toj banci. Ta banka je kasnije, čini mi se, spojena i preuzeta od druge banke, znači postoji pravni sledbenik, vidite samo. Znači, vas ta žena uopšte ne treba da zanima, obratite se banci. Po dva, menice po zakonu mogu da se puste samo i isključivo uz menično ovlašćenje. Gde piše zašto i koja je namena menice. Znači, menica bez meničnog ovlašćenja ne bi trebala da bude funkcionalna. Pod tri, menica je evidentirana na sajtu Narodne banke Srbije. Vidite da li je zavedena, da li nije. Pod četiri, imate pravo da rasknjižite menice, imate onaj nalog za registraciju i za brisanje menica, imaju oni u banci kopiju menica, znači tražite samo, da kažem, taj prepis da vam daju. Krivično je delo da vam neko pušta menice bez osnova za puštanje. Znači, ako bi to neko uradio od strane banke, ta gospođa, mislim, koja to očigledno do sad još nije uradila, već 30 godina, ona bi počinila krivično delo. A čak i da to uradi, taj dug ne bi prešao na vašu decu s obzirom da vas lično gone. Ima onaj zakon o nasledstvu koji kaže da se dug prenosi do nivoa imovine koju im dajete. Tako da čak i u tom slučaju imate način da im bezbedno prenesete imovinu za života, a da vas čak i u tom najgorem nemogućem slučaju vršenja krivičnog dela ta menica blokira sa nultom imovinom. Evo, kupili ste jedno spavanje, jedan san više. Da. Dakle, na ovom je beskreno. Ja imam 200 potpisanih datih menica, bukvalno 200. Pa kako spavaš? Kao beba, bez problema, jer to je deo života koji smo izabrali, ko neće, ne mora i to je to. Znači, menice su ozbiljna stvar, ne možete da dajete menice da ih niste kući skenirali, ne možete da dajete menice da niste zapisali broj, ne možete da dajete menice bez meničnog ovlašćenja, ne možete da dajete menice da ne proverite na sajtu Narodne banke da su registrovane. Kad zatvorite tu partiju, bilo da je dug, roba, novac, kredit, zajam, pozajmica, obavezno rasknjižite menice nalogom za brisanje menica. To se zove menična higijena. Svako ko radi sa menicama, tako postupa. Gospodin što je uradio, on je uzo pištolj CZ-99, stavio metak i pucao sebi u nogu i sad kaže krvarim. To je tako svakako u privredi i menica bez meničnog ovlašćenja ne može da se pusti na prinudnu naplatu. Međutim, menica predstavlja verodostojnu ispravu po zakonu o izvršenju i obezbeđenju i može da se pusti na prinudnu naplatu bez meničnog ovlašćenja. Znači, ona kao takva predstavlja izvršnu ispravu. Vrlo često banke, a ja lično sam svedok tome, da kada sam otvarao, recimo, račun, da su mi tražili blanko menicu. Ja sam onako protestuo, rekao sam, pa šta će vama menica sad za, ne znam, bio neki mali iznos, ne mogu da se setim kakva vrsta računa mi je uopšte otvarana. I banke vrlo često, bespotrebno, od građana traže silne, tako da kažem, papire, silnu dokumentaciju, pa često traže i te blanko menice. Svakako se slažem s Nemanjom, znači ako bi neko mnogo pokušao... Mnogo se vas dvojice slažete. Da, ali... Nemojte mi zameriti, ali vidite, nije mi... znate zašto se slažemo? Zato što oko nekih... zato što mi u ovoj emisiji govorimo kao stručnjaci. Ne govorimo o tome mi ne koketiramo sa širokim narodnim masama. Da ste doveli ovde političare, oni bi naravno koketirali sa širokim narodnim masama, a ja kao čovek od struke, ja ne mogu to da radim. Evo ga još jedan čovek od struke sa nama, Jovanka Zečević, advokat. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan i hvala što učestvujete u ovoj emisiji. Ali je
i, dakle, bavi se, kako ja kažem to? Koketiranjem. Koketiranjem sa širim narodima. Ne, bavi se, govori kao neko ko je i majka, i domaćin, i neko koga mogu otvoreno da pitam gde idu pare. Dakle, zašto ljudi u Srbiji radije i lakše i urednije, u krajnjem slučaju, otplaćaju 50, 100, 150, 200, 400, 500 evra kredit, a nikada ne mogu da sačuvaju i uštede 50, 150, 300, 400 evra mesečno. Jel postoji način da se iskontroliše potrošnja para kada je višečlana porodica i koji su najčešći problemi sa zakonom? Onda dolazimo kod Jovanke u kancelariju Fila i pitamo kad se dešava da zastareva ovaj dug, kad možda zastario, jel sme banka da me iseli, jel sme banka da me izbaci? Pa mislim da mi svi uvek neko imam utisak da nam fali po neki dinar ili neki evro svaki mesec i vrlo je teško da čovek u stvari i to što uštedi meni deluje da uvek nađemo nešto što nam je potrebno da platimo. Ali u situaciji kad uzmete kredit, onda ta vrsta, ja mislim, obaveze koja stoji nad glavom, onda ona čini onu vrstu presije koja vas tera da taj novac morate da uplaćujete u onom iznosu na koji ste se obavezali. E sad, svaka vrsta ulaženja u bilo kakve pozajmice koje u startu znate da ne možete da vratite su vrlo opasne. Ja obično budem u šoku kad čujem da uzimaju kredit da idu na more. Da. Iako to možda nije normalno da kažem, ali vrlo teško vi iz odlaska na more možete da napravite novac kojim ćete taj kredit da vraćate. Mnogo mi je logičnije kad se taj novac uzima za nešto što će da oplodi, da kažemo, novac pa da vam da mogućnost da vratite. Jer neverovatnom brzinom prođe mesec i dođe ta obaveza, isto kao i za račune. Jedan mesec ako Infostan, evo, realno ne platite za malo veći stan, vi ste u ozbiljnom problemu i automatski se taj dug uvećava iz meseca u mesec i vi ste za par meseci došli na liniju kod gospodina da se piše. Tako. Odnosno, dođu u stvari prvo možda i kod nas da pišemo predlog za izvršenje. Mada Infostan ima svoje pravnike i advokate, tako da kod nas u stvari dođu dužnici da pišemo prigovor ili da pokušamo da nađemo način da se to malo oduži. A u stvari to što mi njima pomognemo da se oduži, mislim, iskreno sad, makoliko je koketiranje važno, samo je skuplje. Mi naplatimo to što radimo, ide kamata, idu naravno troškovi izvršenja koji su propisani zakonom, da li se mi s njima slažemo ili ne. Ali u tom periodu, što bi naš narod rekao, možda nas Bog pogleda pa se nešto otvori. Ljudi, To je ta situacija. Daj Bože nešto da se desi. Bukvalno. Što će da nam promeni tu situaciju, ali je veliki problem tog zaduživanja. To vam je isto kao i ono kad hoćete neko da učinite pa budete jemac. To su vrlo opasne stvari. Mislim da je bolje da ljudi razmisle što kažu pruži se koliko si dugačak. Jel? To su stvari koje vrlo retko svako od nas koristi, nego ajde da probamo, ajde možda će da prođe, pisat ćemo prigovor ili dolaze naravno u situaciju, imate i onih koji ja imam utisak da unapred to smisle, pa se uglavnom reše imovine, tako da ako još nisu redovno zaposleni... Dajte da se zadržimo na tome. Šta znači unapred se reše imovine? Pa obično recimo da bi uzeli kredit, oni moraju da budu kreditno sposobni. E sad, dolaze u situaciju da kad se uzme taj kredit i kad dođe do toga da su rate poprilično velike, onda vrlo brzo reše da malo raspodele tu imovinu tako da se na njih ne vodi ništa. Hajde da kažemo ljudi, prebaci na ženu svastiku, komšinicu. Da, dođu kod advokata da im uradi neki ugovorčić da se to više na njih ne bi vodilo. E sad, naravno imamo tu situaciju da moraju da budu i na nekom crnom poslu, ne smeju da budu u radnom odnosu. I ne smiju da budu prijavljeni na adresi na kojoj se vodi stan, na primjer žene. To je sve vrlo moguće. Da, pa sve je moguće. Nije teško. Ovo sad nije baš lepo da ovako dajem ove ideje. Da, ali vidite, evo. Ne prekidajte masterkoza. Ne prekidajte Antića. Čekajte, ovo je mojih 5 minuta. Ali vidite, dakle, možete kada ostanete dužni, možete da prebacite imovinu. Pa Ulijanu ćemo posle. Možete da nema Ulijane. Da, baš to sad. Nema još predloga za izvršenje. Čekajte, ne, ali sačekajte. Znate zašto? Zato što sve igra, u mnogo toga igra protiv nas i mnogo, i onda dajte da nešto igra za nas. Možeš da prebaciš imovinu, da radiš na crno, to postoji, nije ni neki problem i da se prijeviš u zakup. Da se bukvalno se prijeviš gde hoćeš sa adresom i ne mogu ti ništa. Što kaže naš narod, nemam kožu, ne možda mi odereš. I šta tu ne valja? Što vi praktično time ste doveli sebe u situaciju da nikad ništa više vidljivo na bilo koji način zaradu ne možete da imate. Tako da, ili izvršitelji vas
tu vrebaju, ali jednom kad pokrenu postupak imaju sve podatke. Nek vrebaju, glickam svoje, imam neku ušteđevinu za crne dane. Moramo da znamo. I ovako radimo u penziji. I ovako, čim dođemo u penziju, moramo dalje da radimo, dok radim. Dobro. Ali mi imamo Jovana i veliku odgovornost prema građanima. Ne, ali mi imamo veliku odgovornost prema građanima koji prate ovu emisiju i ne samo da je zabavnog karaktera, nego ova emisija ima neki edukativan karakter. Čuli smo do sad bar tri. Ali to što je koleginica Jovanka rekla i što je počela, sada ćemo se sigurno složiti, ako vi imate problem, ako se ja složim sa nekim gostom, a to je da još od rimskog prava postoji akcija Paulijana. Znači, mogu da se pobijaju dužnikove pravne radnje. Građani često odu kod advokata nekoga koji kaže, ma ne, ti otuđi tu imovinu, prebaci na svastiku, kumu, na ženu, neka tebe žena tuži za podelu bračne sutekovine, pa ti njoj priznaj tužbeni zahtjev i tako dalje. Znači, još jedna ideja. I vidite, i to jesu, postoji bezbroj tih načina, a osnovno načelo preko 2000 godina u pravnim sistemima jeste načelo savjesnosti i poštenja. Ako sud vrlo lako je dokazati ko tuži, ako ste vi imali neki dug, a u tom periodu ste raspolagali besteretno ili na neki drugi način, da se ti pravni poslovi ponište. Znači, to nije garancija. Ali kada smo govorili o ovome sada, uzmi kredit pa idi na more, iz posla mogu da vam ovako ekskluzivno kažem šta rade, tako da nazovem, klinci, mlađi ljudi, pošto oni nemaju tu kreditnu sposobnost koju banke proveravaju, oni kupe skup mobilni telefon, odu kod mobilnog operatera i uzmu telefon recimo od 1000 eura i onda prodaju taj telefon da bi za 200-300 da bi otišli u budvu jedan vikend. I to se dešava. I onda ko otplaćuje taj telefon kasnije? Ne, niko. To je kao kredit, jel? Ne, i onda ta Telekom, A1, VIP i tako dalje. Pa vrlo lako, ali onda šta se dešava? To je vaš sin. Znači, on nema nikak... Ja popisujem ugovor. Moj nije još. Ne, ali vaš sin dovoljno da ima 18 godina. A on je punoletan onda. Punoletan ode, uzme takav telefon i pokreće se izvršni postupak, popisuju se stvari na adresi izvršnog dužnika. Ali moj sin se odmah odjavi i ode u zakup, ne, koje već toliko pametno. Ne, i onda roditelji bivaju u šoku. Oni prvi put saznaju za neki dug, za nešto, ali to je toliko naivno da ti uzmeš telefon od 1000 eura ili 800 i prodaš ga za 200-300 da bi otišao za vikend na budvu. To su sve ljudske želje. Ja kod vas dvojice osjećam sve, osim ne osjećam, i to je negde moj problem, nije vaš. Da, nemate osjećaj za to kao, ali to mu je bila želja. Da vidi bud. Svi idu iz razreda. Svi idu bud. I on je našao način. Način da reši. I našao je način. A možda bude promućuran i sa kasnijim radnjama. Ne može da ostane kod roditelja pa da mi posle platimo. Pa posle toga ne može da ostane kod roditelja i da oće. A on kaže, ja sam tebe mama pitao, ti mi nisi dala pare za budvu, ja sam se snašao. Sad je Jovanka rekla ono, plodonosno i neplodonosno pozemljivati, jeste, pozemljivati pare. Pa odmah da znate, mi to neplodonosno pozemljujemo i to se pozemljuje vrlo često i za kupovinu automobila. Pa ja u životu, znači imam 42 godine, nikad... I to polovnog, skromnog. Ne, nikad u životu nisam uzao kredit za bilo šta što nisam mogu u kešu da kupim. Znači, uzimam kredite isključivo zbog ulaganja, zbog biznisa i to je to. Znači, što negde znači da si već imao prvi krov nad glavom i te stvari opremljene. Apsolutno ne, baš suprotno, nego sam imao svest i neki racio, imao sam kogniciju i znao sam znanje, čitao sam, školovan sam, obrazovan sam, živim 21. vek, ljudi, ne možete tako da se ponašate. Znači,
moraju ljudi malo da se informišu. Pomenuli ste ovde na početku, hteo bih to da dodam za ove ljude koji obole od neke teške bolesti, ja sam imao dosta tih tragedija u porodici, da vas ne davim. Dok ste zdravi i mladi, uzmite polisu osiguranja, koja vas košta 15 evra mesečno, ali ako vam se to desi, naplaćujete 100, 200, 300 hiljada evra od osiguravajućeg fonda Grave, Vine, Runika, Dunav osiguranje i tako dalje. Znači, na taj način racionalan čovjek, dok je živ i zdrav, dok može da plaća 10, 15, 20 evra mesečno ili kvartalno, obezbeđuje svoje zdravlje za slučaj da mu se to desi, da mu se ne desi. Znači, moderne financije, pa i to bankarstvo su dali priliku da se preduprede takvi slučajevi. Znači, dok ste, štedite dok imate, a plaćate polisu osiguranja zdravstvenog dok ste još zdravi. Evo, ako smo već reći na lekarnoj televiziji da kancer vreba sa svakog ćoška, broj onkoloških pacijenata je ogroman statistički u našoj zemlji iz X razloga. I to kad vam se uvuče u kuću, to vam oplevi sve pare i imovinu. Znači, svi vi koji ste živi i zdravi, idite, plaćajte polise osiguranja. Ako vam se to desi, idete, ićete na izvršitelje, učit ćete u moralne dileme. A ovaj deo uzimanje kredita za odeš na more, prvo svi hoće, niko neće u Igalo da ide. Ja sam 20 godina išao u Igalo, sad svi hoće da idu na Kefaloniju od 2000 evra, uzme dve, a on dužan 4 kad se vrati. To more nije za tebe. Ne možeš da ideš na more koje ne možeš da platiš. Evo, vratit ću se na helikopter. Što nije uzeo kredit da kupi helikopter, malo se slika, taguje i tako dalje. Van pameti je uzimati s aspekta pojedinca koji to ne može da vrati novac za neku veliku potrošnju, luksuznu potrošnju, skupe automobile i tako dalje. Nije luksuz, evo, sad sam gledala... Kako nije luksuz? Bela tehnika je najčešće. Crko zamrzivač ili veš mašina... To nije tačno. To je 300 evra i dakle to se najčešće... Nikoga nije kreditirano... 300 evra je pola plate. Znači svako kome su izvršitelji... Nije pola plate, 300 evra je nekome dve penzije. Prosečna, izvinjam se, to je polovina prosečne plate. Da pričamo u prosečnim brojima, da neko ne bi rekao moje veći, moje manji. Znači to je pola prosečne plate. Znači NN Srbin radi 15 dana... ili mesec i po da završi svoj veliki trošak od dužanje za frižider, zamrzivač, peglu. Znači, ako pričate o ljudima koji su neto dužni za pola plate, mislim da je stvarno sramota što ti ljudi nisu se zaposlili negde 15-20 dana da izmire taj dug sa sve advokatskim troškovima, izvršiteljskim naknadama, provizijama i svime time. Eto, konkretno... Kako život zvuči lako kad čovek vas sluša? Ajmo da uključimo gledalaca, oni malo mrse stvari. Mi iz života to malo je teže. Halo, dobar dan. Da, evo Dukela. Halo, dobro, izvinite, u programu ste, dobar dan. Morate da utišate, morate da utišate televizor, ja čujem eho. Dakle, alo, jesam ja u programu? Vi ste u programu, dobar dan. A, dobro, dobro, dobar dan, Ljiljana Bedovjet. Poštovanje, Ljiljana, izvolite. Pa da vam kažem, ja imam jedan problem mnogo godina unatrag, još od 2013. godine, kada je EDB prestao da funkcioniše kao EDB i bio ET, onda su oni penzionerima uzimali kao dug, dugovanja na struju, na mesečne isplate struje. Međutim, ja sam imala od njih dokument da im do tog datuma 13. godine ne dugujem ni jedan jedini dinar, imam taj dokument i sada. A onda me tuže za 4 meseca neplaćenih računa, a od kojih ja imam uredno plaćene uplatnice, naravno. Ja sam invalid, invalidskim kolicima, sad imam 88 godina, onda sam imala 80 i ne znam. Znači, već sam imala 80 godina. Ja sam išla kolicima u EDB, odnosno EPS, nosila im dokumente, nosila im uplatnice, da ne dugujem ni jedan dinar, da je sve plaćeno. Džabe, oni su meni preko penzije oteli tada, u to vreme nešto sa kamatama, na dug, navodni dug od 11.700, tako nešto dinara, oni su meni preko penzije uzeli 23.000. Ja sam njih onda tužila, jer sam zaista nisam dugovala ni jedan dinar, imala sam svu dokumentaciju i tužim ih sudu, naravno 5 godina se to vuklo na sudu. 3 izvršitelja, jedan sudski veštak, jedan advokat i 2 suda su radila na tom jednom slučaju i verujte mi, preko penzije i nešto što sam im u gotovini morala plaćati izvršiteljima, preko 400.000 dinara su oni meni
uzeli preko penzije i direktnim plaćanjem izvršiteljima. Znači, pet izvršitelja se naplatilo od mene. Dva za Infostan, isto tako ništa nisam dugovala, nosila im na uvide, uplatnice, sve plaćeno, džabe. Oni su davali izvršiteljima, izvršitelji preko penzije uzimali pare i još oni sebe naplatili. Ajde, morala molim vas, da im... budite na vezi, molim vas, mislim da će biti pitanje. Ja prvo moram da pitam, gospođo Jovanko, ovo moguće? A ovo nije jeste prvi. Moguće. Ne, ne, ja moguće. Vama verujem. Ja, vi niste da. Prvi koji zovu sa ovim problemom. Posebno da. Kod vas je to iz dve institucije. Duplirali su se ti da. Računi. A, kako sad ova žena, pritom vodimo računa, ima 88 godina. 70. Sad, i valide jeste, do nepokretno okolicima. I vi imate 88, je li tako? 88 i 89 teče. Dakle, shvatate količinu nepravde i shvatate naše nepoverenje prema institucijama. Pa znate li vi šta je to meni značilo kad se meni od penzije oduzimalo preko PIA? Ajte, budite na vezi, pitat ćemo, pa nastavit ćemo razgovor. Pa, ja mogu samo da kažem ovo što sam čula, jel, ali uvek je, nažalost, dokumentacija ponekad malo drugačija od onoga što mi od stranaka čujemo. To je nešto što je to bez bilo kakve uvrede ove divne dame koja je sigurno doživjela žena i stres i sve, ali vrlo često se desi da ti računi za struju koji su obračunati i tako dalje, da mi plaćamo i sad desi se u nekom trenutku da izvesna ta potrošnja bude veća nego što je bila možda i do tada, ili u krajnjem slučaju da neki obračun koji nije urađen, bude urađen naknadno, pa se desi da sad ja sam objašnjavam ovako, ne šta znam sve šta može je, da bude. Da. I da vi onda dođete u situaciju da oni vama pošalju opomenu i tu piše koliko vi treba da platite. Onda mi svi kući čeprkamo po tim računima, tražimo, i sabiramo i sad ako nađemo, onda mi to njima prezentujemo još dok smo u fazi opomene, još dok nema potrebe da angažujemo advokata, još dok nismo stigli kod izvršitelja i dostavimo im dokaz da smo sve to platili. I? U slučaju da nemamo dokumentaciju vezanu za plaćanje što može da se desi, onda je tu naravno problem. Jer vi ne možete dokažete da ste platili, sem da ako plaćate preko banke ili, pa imate, trag ili imate neki trag novca da se vidi da je taj iznos izmiren. Ako nije, vama onda uglavnom dođe ta situacija da stigne tužba. Vi onda stignete kod advokata koji piše odgovor, ili postoji rok od 30 dana, treba se odgovori, ili zavisi ako je to u privrednom nešto kraće, ali u svakom slučaju 30 dana, da kažemo rok, gde vi odgovorite na tu tužbu sa onim elementima koje vama stranka iznese. Postupak se vodi, sad to kreće da košta. Košta advokat, košta ročište, stignemo do presude koja bude negativna jer mi dokaze nismo imali i naravno takva presuda je podložna da ide na izvršenje. A koliko puta ste imali situaciju u kojoj prosto, evo mi smo sad imali te januarske vesele račune za struju. Da, imali smo situaciju da prigovaramo, naravno ja prva sam. I da bude uvaženo. I meni su smanjili, drastično mi je račun smanjen. I vama lično su smanjili. Lično su mi smanjili jer ja sam jedan onako vrlo oštar mail napisala, umem da napišem, pa sam i dovoljno je bio oštar mail. I bio je oštar mail, zaista priznajem. Došli su radnici EDB-a posle nekoliko dana, sišli su dole i konstatovali su da je došlo do nekog pogrešnog očitavanja jednog brojila, ne mog, i ja sam zaista platila račun onaj koji je trebalo da... Ja imam centralno grejanje. Ali sad shvatate, dakle, nije se desilo da oni dođu i obračunaju nam 5000 manje. Ali imala sam situaciju da je tužena za Infostan moja klijentkinja, koja je imala apsolutno sve dokaze. Mi smo dali odgovoru na tužbu, oni su na sledećem sročištu nisu pojavili, tužba je smatrana povučena njihova i naplatila je moja klijentkinja troškove ta dva pristupa, odnosno ja sam imala dva pristupa, pošto je mene plaćala, njoj su plaćeni troškovi. Tako je. Znači, to je ovako bilo vrlo interesantno, brzo se završilo. Koliko je para uzela? Pa po ročištu, ja mislim da je to bilo najmanja tarifa, mislim da je bilo 36.000 plus taksa za odgovor i tako dalje. Plus kamata, plus, pa da vidimo. Oko 50. Ajmo samo da pitam gospođu, jel vi, koji deo ja nisam razumela, vi imate presude? Jel vi imate neko sudsko? Ja sve imam svu dokumentaciju složenu. Ma, verujte mi, nema... Mene pita Sanda. Oprostite, moja ćerka, mislim da ne pitate mene. Pitam vas. Pita mene, gospođa. Ja imam svu dokumentaciju jer ja sam pokušala naravno da se... Jer ja sam tužila, nisu oni mene tužili, nego sam ja tužila njih za otete pare preko PIA, preko moje penzije, jer zaista nisam dugovala. To je bilo, 5 godina se vuklo, kažem vam, da su uključena 3 izvršitelja. Ja sam, nakon, pa ste dobili nakon, to na sudu, to vas pitam. Ne, naprotiv, hoću to da vam kažem. Nakon 5 godina, pošto se promenila sudija, 2 sudije su prošle. Prva je vodila proces 5 godina, onda ne znam zašto otišla, došla je druga, ta druga je donela presudu u korist EDB-a, odnosno EPS-a.
A ja sam imala svu dokumentaciju da ne dugujem ni jedan jedini dinar. I kad sam dobila presudu da sam ja kriva, a ne oni, to je bilo negde 78.000 za EPS, a 46.000 za gospodina Dragovića, Mihajla Dragovića, izvršitelja. Ja sam gospodinu Dragoviću odmah sutradan uplatila tih 46.000 i 815 dinara, da bi on sutradan meni vratio te pare na moj tekući račun, svih 46.815 dinara sa obrazloženjem da ja njemu ne dugujem ništa. Da bi nakon godinu dana meni izvršitelj Miloš Mitrović poslao rešenje suda, drugog suda, ne onog prvog koji mi je sudio, nego drugog suda koji je doneo rešenje da ja nisam platila gospodinu Dragoviću, niti imam nameru da mu platim tih 46.000 i doneli presudu da mi se naravno preko pija ponovo uzmu pare. A pa to je sad za Masnikosu, koji uvek mora da brani svoje kolege. Prvo ne razumijem zašto vam je ovaj vratio tih 46.000? Pa evo, imam ja i fotokopiju, a ima i naravno ima to... A zašto vam je vratio? Zašto vam je prvi izvršitelj... Pa zato što je obrazložio da mu ne dugujem ni jedan dinar. Tako častio je obrazložio. Vas je. Častio vas. Ne. Pa verovatno zna da je sud... Pa ne, ja čim kažem častio vas, izvršite vlasniko se više... Ali čekajte, on je znao da je sudska presuda lažna. Jer je on znao da ja nisam stvarno dugovala ništa. Bio pošten čovek. Posedujem dokumentaciju svu. I on valjda čovek nije hteo da uzme te pare. I vratio ih je odmah sutradan. A se našao drugi bolji izvršitelj, pa je... A onda je našao Mitrovića. Pa je Mitrović onda navodno za gospodina Dragovića naplatio ponovo tih 46.800, plus naravno to mi je skidato sa penzije, a sebi je uzeo 22.000 za svoj rad. I to je drugi sud, pazite, niti me je ko obavestio da su me tužili, da ima, da se vodi proces protiv mene. Ništa, samo doneta presuda da ja platim gospodinu Dragoviću toliko, a gospodinu Mitroviću 22.000. Ajmo, Masniku, sa prva linija odbrane. Ajmo prvo da čujemo za izvršitelje. Ne, vidite, totalno je pogrešan koncept. Ja većinu stvari koje gospođa govori, razumem, ali svestan sam da i veliki broj građana zaista ne razume, sem da shvata da postoji neki problem. Ono što je koncepcijski loše postavljeno i što vi pričate i što u brojnim emisijama je pogrešno postavljeno, niko u Republici Srbiji ne duguje ništa javnom izvršitelju. On duguje EPS-u, Infostanu, nekoj banci. Koliki su vam troškovi? Ne, zaista. A vi 10.000 naplatite samo što ste dva papira. Ne, vidite, to je zaista zamena teza. Mislim, to je potpuna zamena teza. Znači, u Republici Srbije... Nemate troškove izvršenja. Troškove izvršenja predujmljuje izvršni poverilac. Znači, u ovoj situaciji EPS, pošto je potraživo nešto po računima, po svojoj evidenciji od korisnika EPS-a, on je pokrenuo postupak prinudnog izvršenja i platio javnom izvršitelju troškove tog postupka. U tom postupku, ako se dokaže da je taj dužnik dužan, on ima pravo da izjavi prigovor ako smatra da nije dužan. Znači, gospođa je mogla u zakonskom roku da izjavi prigovor. Ona to po ovoj priči koju smo čuli nije izjavila, pasivno se ponašala, smatrala je da je dovoljno to što ona ima te dokaze da je platila. Javni izvršitelj je odredio sprovođenje na penziji, pa kada je došlo do sprovođenja, onda je ona u toj procesnoj fazi bezuspešno isticala da je ona taj dug platila. Međutim, pošto je izvršenje sprovedeno, ona je u tom momentu onda angažovala advokata i advokat je tužio po ovoj priči i EPS i javnog izvršitelja, ističući verovatno da je taj to potraživanje ranije plaćeno, da je prestalo da postoji i tako dalje. I taj sud po priči trajao je 5 godina. Po meni, tu postoji problem advokata kod koga je ona otišla. On je trebao gospođi da bude savestan i profesionalac i da kaže, nemojte, to nije procedura, vi ćete izgubiti taj sudski postupak. Znači, on je, poput nekih medija, gospođu držao u nekom lažnom uverenju da će ona dobiti taj sudski
postupak. U tom sudskom postupku su nastali troškovi tužene strane, verovatno zastupanja i tako dalje, i to se drastično uvećalo. Znači, nije dovoljno da ti imaš neki svoj osjećaj za pravdu i da zanemaruješ postojeće zakonske procedure. I naravno, ja ovdje razumem, gospođa ima dosta godina, u tim godinama ona se oslonila na nečiju pomoć, stručnu, ali očito ajmo da su je pogrešno pošto je savjetovali. Nemanja 2, 3, 4 puta pomenuo moral. Dobro, Nemanja, gdje je ovdje moral? A ajmo ovako, ja ću da postavim stvari iz mog Google i znam da ću biti iskritikovana, ali jedva čekam. Žena ima 88 godina. Znači, rođena je 34. Znači, proživjela je rat, proživjela je 43. Proživjela je nekoliko raspada država, građanskih ratova, koronu, Černobil i tako dalje. Sve za šta nije kriva, nije odgovorna. Bombardovanje na kraju, verovatno u poznoj starosti i tako dalje. Zaradila je nešto, poverovala institucijama, neće nikome da bude dužna ni dinar i to je koštalo par hiljada evra. Ajmo sad o moralu. I to dve institucije. Jedna je, dok je plaćala EDB-u, druga je Infostan. Kako sad na osnovu njenog primjera da mi imamo bilo kakve... Pa evo ovako sad me uvlačite da bez papira, znači nisam uradio ni pregled spisa, što vi kažete. Znači baš bi mi teško bilo na činjenice, na fakte, ona je nešto rekla, ne kažem da je nešto... Uopšte ženu uvlačiti posle svih, ona je drugi svjetski rat preživjela, dakle uvlačite i posle svih tih, ušta si je sve uvuko, sad je uvlačiš i u ovo. Ajmo. Je, Jovana, to je pasite, koketiranje generalno, sa narodnim masama. Ne, pasite, mi ne znamo, ja ne znam kakav je njen slučaj sada. Evo, ja, vi kao pravnik ne bi trebali čak ni da debatujete o tome dok ne vidite. Ali evo, ja ću kao malo nešto da kažem. Znači, ako je u pravu, nek angažuje nekog advokata da istera njen slučaj. Ubiše suvu drenovinu ste iscedili. Ono što se u mojoj praksi... Sa 88 godina još jedan advokat. Ima decu, unučiće nekoga, ima besplatnu pravnu pomoć. Znači, ima gomila tih nekih instituta za socijalno nezbrinute, treba da iskomeni. Jako žao što... Eće ona protiv EDB. Vidite, i moj ujak je isto distrofičar u kolicima, sve znam šta se tu prolazi. Znači, to je katastrofa jedna, ali postoje neki način. EDB je takav sistem kakav i ako ste platili, a nemate dokaz, oni hoće. Ja sam x puta bio utuživan od strane EDB-a i Telekoma. Nemam stvarno dokaz da uplati. Oni preskoče, na primjer, da vam daju jun i jul i narednih 30 računa pošalju. I onda vas tuže za ova dva, dođe sa izvršiteljom. I oni kažu u redu, donesete dokaz za uplati. Ja ne mogu da nađem. Da. Ali sam siguran da sam platio. I ništa, moram platiti posle i Masnikosu i tamo i vamo. Znači, to je cena života. Kako ništa? Pa, ne mogu da nađem. Zakon je propisao šta se zove... Znači, ja sam platio, nemate razloga da mi verujete, ni moralno, ni nemoralno. Moram da imam document of title, znači papir koji to za sud, za izvršitelja dokazuje da je uplata. Ljudi najčešće pogube te uplatnice, nemaju sreća, sad je dosta toga elektronski, pa imate novčani trag i može da se prati. Znači, šta ja vidim tu kao moralni problem? Vidim kao moralni problem da ogroman broj ljudi na bazi ukusa uzima kredite, kupuje, renovira, jer mu je to zanimljivo, lepo, lukrativno, uzbudljivo. Pa to je život. Ne, jeste. A na nivou znanja, nema određeni nivo znanja da zaštiti sebe. Ne čita ugovore, ne čita polisu, ne čita fusnotu. Masa ljudi iz ovih manjih mesta nema obrazovanje, ne zna da angažuje advokata, ne zna da komunicira s njim, ne zna šta znači dužnik, potražilac, jemac, platac, predujam. To, bre, 90% Srbije ne zna. Predujam za pokretanje stečajnog. Ljudi ne znaju šta to znači. Neću to da znam, pusti me da živi. E, sad dolazim u to, da li hoćeš ili ne. A onda plaćaš. A pazite kako je zakon napisao. Kaže, svaki zakon koji se okači na sajtu Narodne skupštine za 7 dana, podrazumeva se da si ga pročitao, primenio i odnosi se na tebe. Čitajući naše zakone, oni su često i meni teški za neko raščivijanje i tako dalje. Ali vidite, ne možete da budete odrasla osoba kad se bira more, kad se bira pečenje, kad se bira muzika, a s druge strane, kad treba nešto higijenu mentalnu da rada, pročitam zakonsku odredbu, običajno pravo, pisano pravo, norme, svi čitaju horoskope u novinama. Niko neće ekonomiju da pročita, niko neće da pročita nešto što mu doprinosi šansu u modernom svetu da živi. Ogroman broj ljudi od tih telefona gleda Instagram. A to je velika većina, ne naših ljudi, to je velika većina. Apsolutno se slažem. Za nas treba da radi sistem, neću ja da čitam zakon. Sistem treba da radi za nas. Ali radi za vreme komunizma, za vas sistem
sistem i sistem je za vreme komunizma i ljudi koji su razmišljali da sistem radi, a došlo je neko drugo vreme, oni dolaze u te situacije o kojima vi govorite. Da. Jednostavno, mi danas živemo u nekom drugom vremenu i ljudi moraju da se priviknu na to drugo vreme. Yes. A ako nećemo, otpadamo i onda će da vladaju ti koji hoće. Pa, ali... Znaš šta je drugo problem? Ja sad ne smijem da budem... Mi moramo da poštujemo zakon, naši pravila, makoliko ne kažem, nekada ona... Ne kažem, i to one osnovne, ne kradi, ne laži, ne ubi, važno ne... Važno je i mi, advokati, da budemo apsolutno ljudi. Znaš, da budemo moralni u smislu saveta koji ćemo dati nekome. Ljudi često kod nas dođu u situaciji kada su poprilično napravili sami sebi problem i kada je taj postupak vidan, odnosno vidljivo je da će biti izgubljen. Znaš, to je negde mnogo važno biti fair. A kod lekara? Da, mnogo je važno biti fair, sagledati dokumentaciju, analizirati, što kaže ovaj kolega, pregledati predmet, jel da, ili analizirati predmet. Ja volim kad mi kažu doktor, kad znaš kao da pregledam predmet, tako se ja osjećam važno, a u stvari je lekar za mene mnogo, mnogo, mnogo važniji nego ja, ali pregledamo, analiziramo predmet. Gledajte, diši, ne diši, ne diši se više diši, kod lekara, tako je, kod advokata. Tako je, kod nas nema, skini se, samo daj papire. Tako da, ali je mnogo važno biti tu pošten. Znaš, ovo je situacija u kojoj gospođa očigledno imala izvršenje nad nečim što je smatrao EPS da duguje. Ona žena moguće da se nije snašla da dostavi sve dokaze koje ima. Možda izgubila tu je verovatno trebalo ne ići u taj postupak koji je advokat krenuo, već je bilo fair videti ako posjeduje dokaze, možda tužba za neosnovano obogaćenje, pa od EPS-a naplatiti ono što se EPS obogati uzeo više nego što je zaista duga bilo. Dakle, ne smijem da grešim dušu, desi se i mi advokati vrlo često možemo da pogrešimo, znaš, da uvedemo možda i klijenta u nešto što nije, ali ako smo videli da gospođa taj postupak gubi, da prosto u njemu ne može da izađe kao pobednik, onda je možda fair to analizirati, sagledati, reći joj i uputiti je na ono što može. Jer ako uporno guraš u nešto što će ti doneti ozbiljan trošak, onda je to zaista ponor. I moramo i mi da budemo, izvini, moramo i mi da budemo prvenstveno, da kažem moralni, ali da budemo dovoljno korektni, pa kad ukažemo nekome i on insistira da i dalje hoće da radi nešto što je evidentno će izgubiti, to je druga stvar. Onda ovako, zakon. To je ono što je tako, sad nekako jasno. Je u redu, ali je tako. Jasno. Ono što su zakoni, mi smo pre ove emisije razgovarali igrom slučaja još tada, pre 10 godina ili kad smo već počeli da pričamo ovu priču o izvršenju, nametnulo se kroz jednu devojku iz jedne građanske inicijative zakoni iz Italije i svi smo ih negde prostudirali. 2012. godine a sad mi je javila i drugarica koja živi tamo i koja te zakone tumači, je izglasan u Italiji, zove se, ja ne umem da ga prevedem, ali zakon protiv samoubistva. Dakle, zakon koji se odnosi na prezadužene građane. Biti prezadužen ne znači da gubiš pravo na život. I mi imamo ustavom garantovano pravo na život, čak i na dostojanstvo. Divna dva stava ustava, kad bi tu stavili tačku, možda bi ostalo bilo mnogo bolje. O čemu se radi? Ukoliko se desi, ideš na sud. Dobro. I ako sud proceni da se nisi zadužio tako što si išao na more, već se neko iz kuće razboleo, ostao si bez posla, bez posla je potrajalo i tako da. Sve ono što se dešava i nama. Neki opravdani razlozi u stvari. Jeste. Inflacija, poskupljenje, stagniranje tvoje plate, sve na šta nisi mogao da utičeš. I ako si kao fizičko lice napravio dug manji od 500.000 evra, država o tebi vodi računa. 500.000 evra. Pa baš fino. Mislim, ali vidite, Jovana, ja sam tu priču 100 puta čuo. Ja lično znam, pošto evo i sad ću ići... A ja nisam ni rekla ljudima šta će. Ajmo onda da kažemo ljudima šta onda radi država. A ne, hoću da kažem, to je pričam ti priču. Mislim, u čitavoj Evropi... Ne, ljudi žive tako što ima se priča. Ne, vidite, u Italiji sistem izvršenja je katastrofalan. Vi ako imate presudov da vama neko nešto duguje, vi to u Italiji nikada ne možete da naplatite. Italija je u Evropi, ali vidite, Italija je u Evropi na našim međunarodnim konferencijama prepoznata kao zemlja u kojoj ne funkcioniše. Pa vi u Italiji imate Siciliju. Izvršitelji propadaju, ali vi u Italiji imate... Kao mora radi. Vidite, pa ako će nama Italija biti uzor, pa Italija ima... Što da ne bude? Pa Italija je tvornica mafije. Sicilijanska mafija, znamo šta znači. Pa zamislite vi, u takvom sistemu u kome to ne funkcioniše,
Šta se javljaju? Tu se javljaju onda paradržavne institucije. Javljaju se zelenaši, javlja se mafija i tako dalje. Znači, ako vi ne obezbedite efikasan pravni sistem u kome postoji mogućnost da vi naplatite potraživanja koje sud vama presudio, da vama neko nešto duguje, a vi to ne možete da naplatite, onda se javljaju paradržavne institucije. Pa znamo šta je bilo 90. Znači, mi dobro, o tome... Dobro, i vi ste bili neke paradržavne institucije, ali, pa su vas legalizovali. Ne, to je privatan potpuna... Privatan izvršitelj vidite, je, ne, vidite, kako bi vam rekla, zamen, verzija ne, ne, neke, neću kažem ne, mafiju, ne, vredit ćete vidite, se, ali, javni izvršitelji u Republici Srbiji u ovom ili onom obliku postoje još od Obrenovića. Nekada taj... Javni, da, vidite, privatni vidite, ne. Da vam kažem. Pa to je potpuna razlika. Znači, ranije posao... Vidite, ranije posao izvršenja su obavljali policijski organi. U nadležnosti policije je bilo izvršenje presuda. Od 1936. godine prelazi u sudove. Za vreme komunizma mi smo imali sudski sistem izvršenja. Ali zašto danas, ajde da kažemo, da budemo bar jednom pošteni prema građanima koji nas gledaju. Ajmo zašto? Jednom, ja sam Evo, češće, jednom. Ajmo jednom. Ali zašto neko traži sudski sistem? Zato što je on neefikasan sistem. Znači, mi hoćemo da imamo neefikasan sistem, ali u situaciji kada budemo imali neefikasan sistem, neće banke davati građanima kredite. I onda pada BDP. Pada BDP. Dolazimo u situaciju da je plata... A čovek diše. Dolazimo i u situaciju... Neće... Pa diše sa 5 maraka. Pa ljudi su u Srbiji... Ne, ne, ali diše manje ljudi. Pa 5 maraka je... Naplatili za ostale zarade? 5 maraka je bila plata u Srbiji. Kada ste izvršili za ostale zarade? Ljudi sećaju. Znači, vi niste mogli 90. godina da uzmete kredit i da rešite stambeno pitanje. Pa dobro, nismo mi otišli s tih 5 maraka građana u Republici Srbiji, recimo u Beogradu, rešilo svoj stambeni problem tako što su uzeli kredit, kupili stan i redovno otplaćuju. Kako to veze ima odalje Božeg izvršitelja? Toliko je mali broj građana koje padnu u situaciju da ne vraćaju taj veliki broj građana. Ali mi o njima brine. Pa znam, ali redom vam veliki broj građana koji gleda ovu emisiju uredno vraća kredite i živi u stanovima u Beogradu koje su kupili zahvaljujući tome što su podigli kredit. Dok ih služi zdravlje. Oni nikada ne bi mogli da dođu u situaciju da kupe. Ali to je tako dok ih služi zdravlje. Ali hoću da kažem, ne možemo mi da govorimo samo o tome crno-belo. Neko kroz kredit reši svoje stambeno pitanje i uredno vraća i možda... Zato što je zdrav. Zato što je zdrav. Da dodam, izvinite, ne, ne, samo malo. Imate sada vinkulaciju polise osiguranja. To je znači kad uzmete kredit koji vraćate mesečno rentu, anuitet 350 evra, dajem primjer sada, platite još polisu osiguranja na to, na šansu da, da padnete u težinu života iz bilo kog razloga i da vam polisa osiguranja isplati sve. To vas košta još 10 ili 8 evra mesečno ili 12, sad zavisi od kredita i od rizika i od banke. Znači, vinkulacija polise osiguranja baš za taj slučaj, za bolest. To mi se sviđa. E, to je sad isto, da kažem, nešto novo i počelo je da se koristi i jako je lepo, što praktično znači, vi uzmete kredit dok radite, dok ste u punoj moći i osigurate se i od bolesti, ono što smo pričali za nekoliko evra ili desetina evra, sad sve zavisi kako vas procene, da ne kaže ljudi mnogo ili malo, i osigurate kredit od mogućnosti ne vašeg neplaćanja. Pa kad prestanete da ga plaćate, onda polisa osiguranja ima obavezu da plati banci, a vi ste to plaćali dok ste prosto mogli. To je osiguranje kreditnog aranžmana, to postoji. Nego ljudi to ne koriste, ne gledaju skupo ime. Oni koriste, smo u Srbiji, pa nismo mi iz Amerike, pa da ja znam da oni tako funkcionišu. Pa, šta, vidim u filmovima, ali... Ja mislim da njima ovo puno znači da saznaju, znaš, jel koristit će ljudi, kako gledaju ovu emisiju, ja cenim da će koristiti, a čim to budu koristili, možda će se ispasti... I smanjit će rizik od tih stvari. Tako je. Meni se sviđa. Prosto, znači, da, teško mi sebi da priznam, ali mi se dopada. Pa eto, ajmo da uključimo. A čula od... Dobro. Ajmo da uključimo gledalaca. Dobar dan. Halo. Halo. Hvala vam na strpljenju. Hvala vam što ste sačekali. Izvolite u programu. Nema problema. Zanimljiva je emisija, pa tako da nije problem ništa. Nekome je muka, nekome je zanimljivo. Da, pa čisto ljudi da znaju kakve su iskustva i šta se može da se desi. Pa i tom povodom eto i ja da vam se javim. Mislim da je to propust države generalno vezano za izvršitelja, ali ajde da vam ispričam pa ćete onda sami sagledati. Znači, suprug mi je imao firmu i
pustio je menice za registraciju, mislim, dvoja kola. Znači, oko prilike 60.000 je bio dug. Umeđu vremenu desila se neka situacija, morao da ide na izvršenje krivične kazne. I sad, krivične, mislim da krivične, sad malo imam i tremu, pa dalje krivične. Nije važno, dakle, i to je ljudski, to se zatvoru, desilo. Tako je, tako je. I meni su dolazili preporučene pošiljke, obaveštenja da ima nešto u pošti, ja nisam znala šta. Ni on nije mogao ni da reaguje, niti znao gde da se javi, niti kakvi postupci se dešavaju. Na kraju kad je izašao i oslužio svoje, dobio je neku od tih pošiljki napokon, koji je mogao da, posle izvesnog vremena, koji je mogao da otvori, i ispostavilo se da je već sve završeno. Da su izvršitelji dobili nalog i da čak tri postupka se na tih 60.000, on otprilike sada dugo je oko 300 i nešto hiljada. I to, naravno, svakim danom je sve veći i veći. Čekajte, samo nešto da vas pitam. To što je stizalo, stizalo je na njegovo ime, samo da radi drugih gledalaca, i vi to ni, i da ste hteli, niste mogli da podignete. Ja sam molila, mi smo u manjem mjestu živjeli, ja sam zamolila da vidimo čemu se radi. Znate, i vi sada zamolite, živite pod tim pritiskom da raste neki dug za koji je on bio apsolutno vezanih ruku ovaj put i, nažalost, i bukvalno da utiče. Pazite, da. Sud šalje vam poziv, a pritom ima mogućnost da proveri da li ste vi... Jeste vi reagovali na to? Jeste zvali nekoga da se savjetujete? Pa mi smo zvali izvršitelja to kad je suprug to dobio, i taj izvršitelj apsolutno je tvrdio da je to gotovo, i čak i ja s nekim advokatima smo pričali da je to završen postupak, pravno ne možemo nikako da tu... Svi se slažu da je tu propust... I da tu ne može ništa se uraditi. I ništa, da je to, jo. Ajde, čekajte, budite i vi na vezi, pošto je meni to nemoguće. Postoji propust, a ne može se uraditi ništa. Dakle... Znaš šta, tu je sad onako jedan problem koji neće baš lepo da zvuči ovaj dami koja se javila, a to je gospodin je uredno prijavljen na adresi na kojoj njemu stižu pošiljke koje on, nažalost, nije bio u situaciji da primi. Sa druge strane, odlazak na izdržavanje kazne podrazumeva i mogućnost da taj neko, ali to ljudi obično i ne znaju, zato ne kažem da je to ovo što ja govorim jednostavno, uopšte nije, da taj neko da punomoćje suprugu, supruzi, da može da izvrši uvid, jer vi kad vidite da stiže nešto u poštu, stiže, onda obično možda malo i žmurimo, pogotovo ako vidimo da je nešto iz suda. Nemamo veće buke. A nažalost, slažem se, ali nažalost to što se stiže u pošti, to se konstatuje da on koji je prijavljen na toj adresi ne prima poštu na toj adresi, dolazimo do oglasne table, dolazimo do one vrste uručenja koja se verovatno smatrala urednom. Ja ne verujem da je bilo kod izvršitelja, ovo što ih ne branim, da ne bude to, nego prosto i sarađujemo, nekad i nismo zadovoljni, nekad jesmo, nije ni bitno, to su životne stvari. Ali moram da priznam da ja sam više puta tako isto reagovala, tvrdeći da moja stranka nije primila, da on nije imao dokaze i tako dalje, a desilo se suprotno, jer obično, ne kažem da je uvek, izvršitelji postupaju kada sagledaju predmet i kad vide da su svi uslovi ispunjeni da bi oni sproveli izvršenje. Dakle, nažalost, nas ne opravdava to da mi u neznanju smo, da kažemo, u mraku i slepi, jer ta pošta koja stiže i koju vi uporno iz suda nećete da uzmete, nažalost, postoji procedura kako se ta dostava koju niste uzeli u jednom momentu kad to traje smatra urednom. Ali u zatvoru je bio, dakle, žena... Ja ne znam ni da li je ona u obavezi da uzima tuđu poštu. Ona ne može verovatno lično da primi, ali vi kad otvorite poštu, jer sigurno svako ima ključeve od tog svog sandučeta gde stiže, sve ako se desi da on čovjek ima samo on ključeve, pa nema niko drugi, to je sad već neka situacija koja priznajem da se dešava i to. Ali znači, ja moram da vam priznam, svako od nas nekako žmuri na te koverte. Ona to nije mogla da podigne. Mogla da podigne tako što je ona svakako prvo i osnovno imala u mogućnost da vidi o kom se sudu radi, koji je to predmet, pa eventuelno da se raspita, da vidi o čemu se radi. A ona ima zakonsku obavezu da na taj način vodi računa o svom mužu. Nažalost, da ih obavesti da se on nalazi na izdržavanju zatvorske kazne, gde bi onda oni njemu to slali tamo. Pa bi možda i postojala šansa da se u nekom momentu odloži izvršenje dok on ne izađe iz zatvora. Ne kažem da je
jednostavno uopšte. Ne znam, ajde da vidimo. Znači, dakle, ovo je nešto najgore što sam čula, jer vi praktično njega ovako po izlasku sa izdržavanja kazne terete na novo. Čekate sa ogromnim dugom koji nije bio toliko. Čekate ga, dođe mu da se vrati. Ili da uđe u neki još gori posao da bi vama dao 300.000 pa da se onda vrati. Ajde da čujemo ženu. Primoran je, dakle. Jeste još na vezi? Jeste, tu sam. Evo čuli ste, pretpostavljam. Znači, gledajte ovako. Znači, pošta kad mi je dostavljala te preporučene pošiljke, nikad nije napisala koji sud, pišu samo opština iz koje dolazi. Znači, apsolutno nisam znala koje, u čemu se radi. Ja sam njega pitala, on prvo što je iz Indije, ne mesta koje apsolutno nije vezano za nas, da bi nešto bilo, izvršitelj je bio iz Indije i onda smo dobili, to je zadnje što sam ja mogla da nešto povežemo i da on na kraju kad je izašao da vidi da je to iz, znači da može da podigne, da vidi o čemu se radi. Pa evo čuli ste, znači, je li vam bar neko dao neku nadu da ne, to... Ne. Znači mi smo, imao je u jednom trenutku, imao je dug od 50, znači ali ja meni to malo čudno bilo što imao 3 postupka. 3 zaduženja, razumete, kod tog istog izvršitelja. Mislim, ako su 2 osiguranja, onda bi trebalo biti 2 slučaja, ne 3. Znači, ba, 3 da naplate troškova. Treći je bio neki 50 i nešto hiljada, mi su to mogli i to su dogovorili sa izvršiteljima, ajde u toku 10 dana, mesec i po da ćemo to isplatiti. I odmah sam isplatila da makar da nešto ne ide više kamata, razumete? I to je, to je sad naraslo na 300 i nešto hiljada. Dobro, ajmo da čujemo i masni posao. Pa evo ovako. Jeste vi nekad izišli na teren da vidite uopšte šta radite ili to samo... Vidite, stvar je ovde potpuno meni jasna. I mnogim gledaocima. Znate, to je ono kao malo sam trudna, a nisam ni znala da sam trudna. Otkud ja znam sad da sam malo trudna? Znači, mi takve priče vrlo često u kancelariji slušamo, meni je ovde stvar potpuno jasna. Prvo, radi se ovde o jednom neodgovornom ponašanju. Čemu pričati? Vidite, čovjek u zatvoru izdržava, vrlo odgovorno izdržava. Ko je u zatvoru? Pa greškom. Taj je prestupnik. Pa taj je prestupnik. Pa kako vi možete... Pustite vi njega, to je drugi zakon. Pa kako vi možete da branite nekog čoveka? Možda je... Kako da ga ne branim? Pa možda baš u vezi s njim. Pogrešiti, dobio je presudu i leži. Pa ovo je skandal da se na televiziji brani neko ko je u zatvoru. Pa ne možemo da branimo... Pa nije kriv za ovo. Pa naravno, onaj ko je u zatvoru, on ne može da uživa nikakve privilegije u sistemu. Ma koje privilegije? Pa taj je možda silovo nečiju ćerku. Taj je možda udario na pešačkom prelazu nečije dete. Taj je možda udario u vaš auto. Zar je bitno, on svoju kaznu leži. Za razliku od mnogih koji ne leže. Ne možete da branite i govorite neko ko je u zatvoru da je eto on greškom u zatvoru. Nisam ja rekla da je greškom u zatvoru, nego ste mu vi uzeli 300.000 koje nije dužan. Ne, nije mu niko uzeo 300.000. Taj gospodin i ova gospođa, meni je jasna stvar, oni su uzeli polisu osiguranja auta, auto se registruje svake godine i njima nudi neka osiguravajuća kuća ili tamo kad odu na tehnički pregled, kažu im, hoćete da platite odmah ili ćete platiti u ratama. I 90% savesnih građana kaže, platit ću odmah. Ja u ratama. E, sad, neko kaže, platit ću u ratama. I uopšte... Evo, gospođa Jovanka, advokat plaća u ratama. I uopšte ne razmišlja, taj čovek koji, znači, uzima to na rate, on nije otišao u zatvor tako sam od sebe. Ma manite se vi njegovog zatvora i šta je on uradio. Ja da vam kažem da svako od nas poznaje više poštovanog sveta koji je nešto odležao od nekih ljudi iz sobstvene sredine. Ja ne poznajem ni jednog jedinog čoveka, a imam gotovo 50 godina. Vidite, ja imam gotovo 50 godina, doktor sam pravnih nauka. Ne poznajem ni jednog jedinog čoveka koji je bio greškom u zatvoru. Poznajem mnogo... Ni Goli otok, ni sve naše zatvore koji su prošli tako kako su prošli. To su u pitanju politički postupci. Pa možda i on bio nešto slično. Pa mislite da je politički postupci? Pa ne mislim da je politički, ali ne verujem da je... Možda neću da nagađam, neću da ulazim u to. Nije kriv što je bio u zatvoru i nije mogo da se pojavi na sudu. Znači, ovi koji su na slobodi,
oni nisu sve pošteni. Sve finski. A ovi što su u zatvoru, ajde da im ovaj pomoć. Jel imamo čoveka koji je prodavao petarde i okončao u zatvoru pre tri nedelje? Vidite, Jovana, situacija je takva. Oče, ajde recite mi za njega. Je jako važno da budemo pošteni prema gledalcima koji ovo gledaju. Hajmo da budemo pošteni. I da im apelujemo da olako ne uzimaju plaćanje na rate. Bilo ovde polise osiguranja. Čovek je pozvan na sud i nije se pojavio. Vidite. Masnikosa, kakve rate? Vidite, zato što je, znači oni su uzeli neku polisu osiguranja na rate. A pri tome je sigurno imao sudski postupak i on je znao da će možda dobiti tu zatvorsku kaznu. Kada se dobije ta zatvorska kazna, ne idete vi odmah na izdržavanje, onda bi bilo normalno što Jovanka kaže, da kaže supruzi, evo daću ti punu moć, uzimali smo ona kola, osiguravali su, nisu to kola samo njegova, to su porodična na kola i tako dalje. Znači, ne možete vi neodgovorno da se ponašate, pa da dođete do zatvora, da se neodgovorno ponašate prema vašem bračnom drugu. Kad kaže zatvor, računajte da je rekla bolnica ili ne znam ja šta. Manite se, to je drugi predmet. Ja se stvarno vama izvinjavam, ali ja ne mogu... Vidite, meni je on je čovek. Ja ne mogu blagonaklono da gledam na ljude koji su na izdržavanju sudske kazne. I svako ko nije izdržavao zatvor u vašoj sredini je pošten čovek. Vidite, to ja nisam rekao. To ja nisam rekao, ali sigurno da oni koji se nalaze na izdržavanju sudskih kazni, ne možemo da govorimo o njima. Evo, znamo svi, ja ne znam odakle ste vi, dakle, ja sam zdorčala, znam ljude koji su odležali zbog tuče, za koju nemam ni lepu ni ružnu reč, znam ljude koji su, kažem, ni lepu ni ružnu. Šta bi onda bilo? Šta kažete? A da je tuko vašeg sina ili vaše sestre ili vašu drugaricu? Ne opravdavam, ali im kažem da ne možete tako a priori da gledate, posebno kad se zabere među ljudima koji nikada nisu ležali, ko je napravio veću grešku. Da, evo ja ako mogu malo da smenim. Ja bi molio. Da, ljudi generalno kad im stižu ta neka plava pisanca ili bela pisanca... Ide po tepih. Ne, on misli ako izbegava, to će da nestane, a ono se uveća. Uveća se. I ljudi, dovede do problema. Jeste. I ima pre bilo, nije ga našo, mora da ga uruči, sada je taj zakon delom izmenjen, pa oni okad nakucaju tamo na tablu suda. Ne nakucaju, ništa ne postoji. Evo moj slučaj, evo ovako, ja sam imao jednog dužnika, evo sad ću da vam kažem, slušaj, mogu potpišiti. Ja sam u Srbiji tu, evo sad, ja sam oštećen zato što on nije radio dobro svoj posao, on i njegova branša, ne zamerite Masnikosa, ali da me zaštiti jer sam ja poverilac. Antić, nek smo na istu. Taj entitet mi je dugovo pare. Pozajmio je nešto, smo imali neto dužan, bili smo na sudu, vuklo se 7-8 godina, dobio sam ga na sudu, dok je on žive u Srbiji, menio je adrese, šeto je, baš one, onu sudsku, kako ste rekli, sudske one, on je dobar, da, nisam tu, šta da kažemo, kaže, kaže, nisam tu, nisi tu, pa se razboleo, pa ono, da bi na kraju napustio Srbiju i prijavio se u Švajcarsku. U Švajcarsku, tamo sad druga jurisdikcija i tam u Srbiji sad ti ovde ne možeš da se prijaviš na adresu BB, gde živi 2000 ljudi, ali tamo možeš izgleda. I našao je neki kanton u Švajcarskoj, gde se lepo prijavio, Cirih, neka ulica bez broja, na način da ne možeš da dođeš do njega. I tamo si bio. Nisam ja, ali trebao je da ide izvršitelj, ali nije mogao ili nije hteo. U svakom slučaju, pobegao mi je čovek i ja sam neto oštećen. Moja imovina, moja porodica je oštećena, jer... Ne kažem ja da ne imam ufljuza. Znači, ja sam oštećen s druge strane, jer sud je donao presudu u moju korist. Ne pita se sud, verovatno, sprovođen izvršenje. Jeste, ali onda izvršitelji, kažu, rekli su ovde nema, ne možda ga nađemo, promenio adresu, a čovek fizički ovde obitava. Fizički je tu, iako je papirološki svoj entitet za legislaciju, za pravo, preselio u neki kanton. A on i dalje živi švrčka po Beogradu. A ovdje, tu je čovječe sred. I sad ja ne smem ni da mu pošaljem poruku, ne smem ni... Nemaš opciju uopšte. Nemam opciju, jel me razumete? Pa ima opciju, malo pre smo pomenuli ovu Dorčalsku. Vidite, suda je... Koja postoji. Neću da se bavim time. Koja postoji. Da je sud radio taj posao kako treba. Nikada država ne bi ni odlučila za uvođenje sistema javnih izvršitelja. Da je to moglo, je li tako? Vi ste nas pravde nije bilo. Ali vidite, pa upravo zato što je sistem bio neefikasan, zato su uvedeni. I sada kad neko kaže, e, kao da se vrati, pa to je isto kao, ne znam, neka se vrati Broz i Milka Planinc, mislim, pa to je priča. Pa evo, sad će masa gledalaca da kaže neka se vrati. Dakle, morate da znate da postoje ljudi koji bi volali da se vrati Milka Planinc i Broz da se vrati.
vrati. Postoje oni koji bi rekli da se ne ponovi, jel, nikada više i tako dalje, ali prosto svi treba da uvažavamo negde jednaka prava, ja, između ostalog, na dostojanstvo i da imamo poverenja. Hoću da uzmem ovaj kredit da bi kupio stan, rešio svoje stambeno pitanje, ali ako se... Niko da ovih koji su zvali... Da, na Vračaru. Da, niko da ovih koji su zvali... Da, dobro, vidite, ali računajte da zovu ljudi koji su uglavnom generalno neinformisani, generalno neupućeni, generalno propuste. Vi imate u zakonu, tamo jasno piše kad gubiš spor. Ja sam x sporova izgubio zbog propusta advokata. Ne vas lično, nego mog advokata. Znači, mi smo u pravu, ali on propusti jedno ročište, imate ono pravo na žalbu i ti gotovo, ti si prekludiran, ti gubiš, nisi izašao jednom, dva put, ti gubiš zbog izostajanja. Crni Antić, šta ti sve to treba? I za iskustvo. Dobro. I šta se dešava? Dakle, ja mrzim izraz običan čovjek, ali moram da ga koristim dok ne smislim bolji, na što mi ne ide. Običan čovjek sad mora poznaje zakone, je li tako? Da bi živeo. Dakle, mi ovde nemamo ovi ljudi koji su zvali, posebno ova žena od 88 godina, ti da ti niko ne bi iselio, radio nešto mimo tvog znanja, da te niko ne bi napao i tako dalje, ti treba da sam izučavaš te zakone i to nije ničija briga. Moraš da čitaš sitno. Dakle, šta treba da radimo? Da sedimo u kući da čitamo ustav ili da skupljamo pare za advokate, a vi ste, nećeš se naljutiti, isto koji lekari, ekipa za stvarno zlu ne trebali i uvek čekamo zadnji moment i za lekara i za advokata. Kad je već sve gotovo. Pa znaš šta, svakako nije lako nekome ko neke stvari ne poznaje. To je sigurno. Ili mislite da treba da poznaje? Nešto drugo, da moram da se složim sa kolegom, a to je da je ozbiljan stepen neobrazovanih ljudi, to je jako teško ali reći. Ali nećem, u smislu prava. Znaš, taj, pa slažem se, ali vidi, danas je, nažalost, taj, hajde da kažemo Google, jel, vrlo ovako, svašta tu možeš i da pročitaš i dobro i loše, jel, i ovako i onako, ali određene informacije osnovne možeš da dobiješ. Ne kažem da treba tako da ih saznaju, uopšte nije da propagiram tako nešto. Ali svako od nas ako se upušta u nešto da će neki dug da nastane, znaš, moram da budem tu fair. Svesni smo da nešto radimo što implicira neki problem. I kad pravimo taj problem, mi smo ga vrlo svesni. Kad treba da ga rešavamo, tu se uključuje da nismo dovoljno obrazovani i postajemo socijalizam i potpuno smo nesvesni. Mislim da mi kao svesna bića, makoliko ponekad sam i ja besna na nešto što prosto ide nekim sistemom koji je takav kakav jeste, to što možda se meni mnogo toga ne sviđa, ali ja moram u momentu da poštujem i zakon i sistem i pravila, jer ne daj Bože da to sve ne poštujemo, mi smo u ozbiljnoj anarhiji, u ozbiljnom haosu. Vama je uvažen žalba na račun za... Jeste, meni je za infostan, odnosno infostan je kad smo dostavili dokaze. Interesantan je to bio slučaj da je praktično lice koga su zadužili nije bio jednom trenutku, odnosno bio je samo dan ili dva vlasnike, se nešto ugovorima desila greška. Znači i to je isto kroz sudski postupak rešeno jako brzo. A januarski račun za struju? Januarski račun sam rešila, priznajem, ja sam stvarno napisala mail. Šta oni koji znaju da nisu toliko potrošeni, a nije im uvažen ostar? Vrlo jeste to nezgodno, zato što ljudi moraju da reaguju na nešto što nije u redu. I poslali smo, meni nije nam uvažen. Sad mislim lično da... Možeš samo da se uhodiš za uši dig. Znaš šta sad, s druge strane, jeste malo bio problem sa tim sistemom. EDB jedno vreme nije radio, ja sam mišljala što probam da promenim vlasnika. S mog oca, to pokojnog, nažalost, sam godinama promenila na sebe, pa nije radio, prosto desio se pa ovaj sistem. Jeste taj period bio nezgodan, jer nisi znao kome tamo da se obratiš, oni ljudi nisu radili i nije bilo baš zgodno. A može nama padne sistem, meni kao čoveku. Da, pa može. Obično, može pa i meni, sistem ne radim, sve. Sklonite mi se, izvršite ali, mi, sklonite znaš, mi se. Znaš, problem je ozbiljan što ja isto, koliko god se nerviram za neke stvari, ja ne smem da opravdam da je neznanje ono što ljudima daje pravo da se onda ponašaju neodgovorno i da praktično smatraju ako ne znaju. Nije neodgovorno, znaš, stigli su računi, sumanuti, nije neodgovorno. Moj stav je uvek da ljudi ne mogu da budu slepi, guraju po tepih ono što primaju i što im se dešava. Yes. Mislim da su prosto sad u ovom savremenom svetu u situaciji da imaš koga da pitaš. Ne kažem ja ni da smo mi ali uvek... Rješenje, jo, ali rješenje. Dakle, mi znamo u Srbiji većina ono, činija za voće. Da. Služi za neplo.
neplaćene račune. Jeste. Tu nema voća. Nema voća. Nema voća. Nema. Tu stoje oni neplaćeni, a ispod su oni što si platio. Mi smo ljudi u situaciji da malo ponekad smo neracionalni. Znaš, često možda i živimo na neki način koji nam nije u tom trenutku adekvatan, prosto i zbog primanja i činjenice da... Pa jeste. Ja imam jedan drugi utisak vrlo često i to ne mislim. Naravno, svako ima pravo da odabere gde će da živi, ali dažbine tih infostanova, struje i tako dalje, one su prilično velike u zavisnosti od površine stana, odnosno od onoga koliko koristiš tu struju. Znaš, sve su to stvari koje imam utisak da mi vrlo iracionalno o tome razmišljamo. Čak i ja prva, nekako držim u nekom trenutku neku grelicu koja možda i nema potreba, koja je napolju 18, jel možda mogu da... Ali imam utisak da smo apsolutno skloni da sve to odlažemo. Znaš, to odlaganje daje novac nama, advokatima i izvršiteljima. Tako je, mi naučili. Znači, ljudi ne smiju... Se 12 sati na tiho. To je divno, ali za podvarak, ali nije dobro za dug. Mora ta razlika mala da se pravi. Pritom, ja zaista, pričali smo o tome, ja mislim da je mnogo važno sad apelovati na mlade ljude da ne moraju samo da se bave tračevima, razvodima, ulepšavanjima. Horoskopom. Horoskopom. Nije loše da se malo obrazuju. Ne moraju oni sve da znaju, ali neke osnovne stvari, ako znaš, stvarno ti je lakše. Evo, ja bih, apropo, slažem se sa koleginicom. Eto, imamo slaganja, dobro je. Na nivou, pa na nivou morala i sa masnikom na nivou racionalnog građana. Ja sam prodao svoj auto pre nekoliko godina i koji je bio registrovan. I imam... A šta sam uradio? Prodao sam nekom čoveku koji je potpuno prosječan po svemu i on se onako malo divljački ponašao. Parkirao se pogrešno, nosio ga pauk i na kraju je napravio neku saobraćajnu nesreću. I auto više nije bio kod mene, normalno, jer nije... Ali se nije preveo na njega, jer on ga je držao do prve registracije, a legalno ga je vozio ga na ovlašćenje. I meni, pošto vi kad napravite prekršaj, ono stigne na vlasnika, dolazi kod mene. I ja, idi, juri se tamo, dokazuju. Na kraju je taj čovjek napravio neko krivično delo, napravio ogromnu štetu. Dolazila policija, pošto nisu mogli njega da nađu, idu kod vlasnika vozila, to sam ja. I ja sam imao, znači... Ugovor o predaji auta, ugovor o predaji ključa, imao sam prepis dokumentacije, on mi je platio prodaju na račun. Znači, ja sam njima dokazao da auto nije državina auta kod mene. Jeste on u vlasništvu kod mene do naredne registracije, kad on sa tim ovlašćenjem mora da ga registruje. Mogao je on i ranije, ali nije hteo, bilo mu je jeftinije. Ali sam kao savesan građanin baš sve te papire koje ljudi obično propuste da imaju kod sebe, priloži op. Koliko ti papira imaš u kući? Imam 200 kvadrata registrator od firmi i tu su i tu ideje malo nekih mojih privatnih problema, tužbi, kazni, onih ovih, tako da nije prijatno, ne volim ni ja, ali to radim. Znači, ja problema nemam jer vodim tu dokumentacijonu higijenu. Znači, ja sam ne infostanu, parking servisu dokazivo, prekršajnom sudu, policijskoj upravi, inspektorima krivinističke policije, da nisam ja vozio auto. Ja sam njima čak dok morao da šaljem. Ali to je taj savjet. Kad prodaš auto, nateraj to je koga je kupio odmah da prevede. Nema tu govora da on vozi na punomoć. Jeste. Ili nek... Što bi on vozio na punomoć? To su recimo stvari, kako da ti kažem, gde ljudima koji se ne bave našim poslom, kroz ove emisije, ja mislim da su, ja sam malo ti, malo vi, izvini, da su ove vaše emisije dosta pomogle da ljudi nauče neke stvari. Prosto im je lakše gledaju televizor da nauče nego sad da čitaju. Gde je to život? Pa, nažalost i... Ne, život je uvek tu, samo je bitno da bude na vašoj orbitali. I da ga kontroliš. Ići na dva mora u BMW-u, ići u budvu kad nisi u stanju, ići bilo gde... Koja dva mora? Pa nije baš da sad ide... Idu na četiri mora. Evo, uzmite u Grčkoj broj noćenja. Evo, idu Igalo pedaca. Greci su izračunali da prošetam Srbin... I gruskuplji Grčkoj. Ne, ovo je vrlo bitno. Prošetam Srbin, ide 2,5 puta godišnje na more. Ma ko to kaže? To je Grčka turistička agencija izračunala i kažu, ovi Srbi su nam bitni kao Poljaci, a 3 puta su manji. Kaže, nevjerojatno se dešava. I stvarno je tako. Ljudi masovno idu na mora i konzumiraju život na nekom nivou koji je daleko iznad njihovih mogućnosti. Ma koga šiša? I bar će da žive. Slažem se, neka poštujem, ali to ima... Ali onda stižu kod nas koje... Ali to ima svoje levu i desnu stranu, prava i obaveze. Ima obligacije, obligacija je odnos sa dve stvari. Znači, ili uzimanje i davanje, ili ako si... Nema troška, bez utroška. Nije moguće. Ajmo ovako. Sad ću da banalizujem, neće zameriti ni masniko. Prekinuli smo, nastavit ćemo. Ja sam se spustila da se svađamo. Nastavit ćemo, da. Dobro, očito različito mislimo. Da. To je očito od prvog očiju.
Elem. Ali sam, zaista sam impresionirana time da se uvek odazivate. Nikada nije pozvana izvršiteljska komora da nisu poslali sagovornika i to je nešto što je iz ovog posla ne za poštovanje. A nije uvek lako, ljudi budu često besni. Jovana, samo dozvolite jednu stvar hoću da kažem. Mi zaista kao društvo već duži vremenski period se nalazimo u tranziciji. Neko će reći kad će ta tranzicija da prođe. Pa ljudi jednostavno koji su odrasli u jednom sistemu ne mogu tako lako da se naviknu na drugi sistem. Neću da se naviknu, ali, da mogu, ali neki nećemo. Pa vidite, ali vas sistem redovno tera na to. Ja, evo, koji imam gotovo 50 godina, imam dvoje dece, ali moje mlađe dete koje je sedmi razred, ono se tako fantastično snalazi na mobilnom telefonu, tako odlično koristi nove aplikacije. Ja koji sam koristim, to ne mogu tako brzo da ih koristim kako ih on koristi. A trudim se. Želim. A trudim se. Šta hoću da kažem? Jednostavno, mi se nalazimo u tom periodu kada je bio taj period ranije da uzmeš kredit i vratiš jedan dinar od tog kredita. Da, kroz inflaciju. I navikao sam se tako da funkcionišem. I ja pokušavam da i sada funkcionišem na način kako sam ranije funkcionisao. Ali jednostavno ne mogu. Potrošačko društvo podrazumije... Plus ti nemaš masniko su na vrat. Da, ali vidite, pa verujte, i ja sam doćem u situaciju najčešće zbog pogrešnog parkiranja ili zato što jednostavno parkiram, zvoni mi telefon, zaboravim da pošaljem poruku i tako dalje, i meni lično dođu predmeti na izvršenje. Šta, uzmem, platim, pogrešio sam, to je moja odgovornost. A onog čovjeka kriviš zbog čega je bio u zatvoru, to je isto kazna, samo veća. Pa vidite, dakle, svi pogreši, to sam htjela malo pokazati. Dobro, zatvor je ipak neka druga stvar. Nije, jer imamo čovjeka koji je trebao da odleži kaznu u zatvoru jer je prodavao petarde. Ne, to... Jer imamo čovjeka ili završio život? Pa vidite, ja se recimo... Dajte, budimo ljudi. Vidite, ja mom sinu ne dozvoljavam da baca petarde. I pa ni ja mom, ali ne mogu da... Moj sin, recimo, evo, neki dan mi kaže sin, ja kažem, što si čitav dan za kompjuterom, što ne odeš u park da se igraš sa decom? Kaže, neću zato što nas tamo ove matore, babe i dede napadaju zato što bacamo petarde, a ja uopšte ne bacam petarde, uvek im neko baci petardu. Ja mogu da razumem, mene nervira kad ja šetam kroz taj isti park i kad mi petarda pored uveta, pored glave eksplodira. Zovim u izvršitelj. Ne, ali hoću da kažem, ja ne mogu onda da razumem sad neko ko prodaje bespravno petarde i tako dalje. Ali otišli smo u neku drugu stranu. Hoću da kažem, u potrošačkom društvu danas se svima nama nude bezbroj potrošačkih mogućnosti. Može svako od nas da se zaduži na hiljadu načina. Ja, recimo, znam mnogi izvršitelje koji uzimaju kredite. Ja kad god hoću da uzmem, kad smislim neki biznis plan i kad god hoću da uzmem kredit, ja se setim pokojne Borke Vučić kada su nju u nekoj emisiji pitali da li ste vi uzeli neki kredit. Naša najveća srpska bankarka, ona je rekla nisam. A zašto nisi uzela? Kaže, nije mi dao muž. I ja kad god hoću... Ja se setim, ako Borka nije uzimala kredite, neću. Ja znam da će me Nemanja zbog toga napasti i znam da je korisno za razvoj privrede da ljudi uzmu. Šta me briga za privredu? Ali što se tiče tih potrošačkih kredita, ja mislim da ako ih uzmemo, onda stvarno možda ovo što Nemanja kaže... Odlično je. Osiguranje za slučaj. To jeste. To je, mislim, da. To je sjajna informacija iz ove emisije. Čula sam posle emisije u kojoj smo se upoznali, čula sam za prvi put za izraz no-lajferi. No-lajferi. Da. Dakle, to je izraz za ljude koji su se u potpunosti prepustili
nije samo poslu, nego tom načinu života, kaže Jovanka, morate da se edukujete. Prošle nedelje smo imali emisiju gde su bili naši najbolji lekari koji su rekli isto to. Yes. Morate da se edukujete. Yes. Onda su pre toga bili nutricionisti koji su rekli morate se... I sad ispada da čovjek treba da sedi kući i da buba kako da živi. Dakle, dajte mi udžbenike, banke, kola, ako se desi, jesam prodao. Ne sve, samo ono što se njega tiče. Dakle, nola... Pa svega se tiče. Pa ne tiče ga se. Pa tiče ga se. Rat u Ukrajini na kraju poskupeo hleb. Prinos u Vijetnamu somovine ne treba da ga zanima. Prinos somovine u Vijetnamu ne treba da ga zanima. Melioracije u Kini ne trebaju. Stanje na Šikoku ostru ne treba. Palestina, Izrael, Ukrajina. Znači njega treba da zanima. Banke, Infostan. Zdravlje, osnovno pravo, kupoprodaju. Znači zakoni koji njega, uzimanje, davanje kredita, ako se time bavi. Evo žena 88 godina ništa od toga nije uradila, niti je kupila kola, niti... Dobro, ona je propustila da plati struju ili EDB ili nešto od toga. Ona tvrdi da nije. Pa ja sad nemam slučaj, ne znam, stvarno ne mogu da pričam. Ajmo da se vratimo. Ali ne treba da buba. Znači, ne znam što znači no liferi. Ako misli da su no liferi ljudi koji stiču znanje, grdno grešite. Oni kroz erudiciju se civilizacija razvija, naučna otkrića nastaju u smišljanju i promišljaju i u testiranju nekih hipoteza, to bez znanja i bez velikog rada ka tome neće da može. Druga stvar, ako pričamo o opštem informisanju, niskofrekventnim informacijama, i to može da bude korisno u smislu da znate par, ne par, gde, šta je, deklaracije na proizvodima, šta su emulgatori, akceleratori, šta koliko guaranu kad pije, zašto ne biste znali da sve preko 4 Red Bulla dnevno postoji šansa od srčanog udara. Prosto, zašto se ne bi informisao neko ko pije ta energetsko piće? Ali neko ko ne pije, on nema potrebe to čak ni da zna. Ajmo onda. A ovaj deo oko prava, biznisa, financija, vi znate kad odete na sud, oni cene tamo prvo da li ste UKA ili neuka strana, pa ako ste direktor u nekoj firmi, ne možeš da kažeš ja sam neobavešten. Druže, ti si direktor, znači ne možeš... To ste upravo. Pa to ne možeš da kažeš ja nisam odgovoran, ali ti si političar, ti možda preuzmeš odgovornost, ti si direktor, ti si onaj koji zna, zato si direktor, daj otkaz ako misliš da to nije za tebe. Ne možeš da preuzmeš odgovornost, kažeš kao ja nisam znao. Mene ne abolira nikakvo moje nepoznavanje zakona. Ni u pravu, ni u izmeni zakona, ni u oporezivanju, ni u zaštiti potrošača, ni u digitalnom marketingu. Moram kao direktor to da znam. Ako je teško, to nije za mene. To je prosto prirodno je tako uređeno. Ajmo sad potpuno da banalizujemo. Da. Dakle, naš život, ovo što je rekao možda Masniko da ne možemo da prođemo tranziciju ili što je rekla Jovanka kad sam pitala gde je život, ona je rekla to nam je sad sve ušlo u život. Dakle, naš život nam negde nas je naučio, pomenula sam Podvarak koji se krčka bar 10 sati na tiho. Ko će tada računa struju? Stvarno, Podvarak 5, 6, 7 sati treba da se krčka na tiho. Stvarno treba da postanemo ti ljudi koji će da kažu da broje kilovate i tako dalje ili koliko je metara drva otišlo na taj Podvarak, a znamo da je recimo bar za Badnje veče negde. Jel treba stvarno svega da se odreknemo i da razmišljamo o polisama, o zakonima, da bi mogli da preživimo ovo? Može da se napravi balans. Samo za no-lifere. Znači, za no-lifere iz Beograda slobodno nek idu u Golubac, u Paraćin, u Krčedin, u mala mesta. Ne, i sela oko Stare planine da vide kako tamo žive i lajferi i no-lajferi, znači da ne kukaju. Prosečan novo-beogradski no-lajfer se osjeća nesrećno jer nema stan od pola miliona evra na Vračaru i na Novom Beogradu i on je kao no-lajfer, kao eto, ne mogu se oženim, nema milion evra, eto. Ako o njima pričate, onda samo nek pređu neka mala sela i nek vide kako ljudi srećno i zadovoljno žive. A možda smo izgubili način da živimo. Totalno. Možda smo mi u stvari pomešali šta je život. Da, a totalno sad... Možda i to. Meni deluje kad pričamo ovako da je to problem u stvari. Da, i imate ove sad uređaje, laptope, svi hoće sve najnovije. Niko neće da uđe u radnju i da kupi 95 prodatih svih telefona u svim brendovima su ova dva najskuplja brenda. I sad neko ko nema posao ili ima malu platu, radi prosečno, kaže dobro, ja ću ovaj najskuplji od 1.500 ili 2.000 evra. On to ako nema, on je kao stigmatizovan kao no-lifer u društvu. Znate kako? Preuzmite odgovornost za svoj život. Ako ste mladi, znači zdravi, koliko god da imate godina, 30, 40, 50, 22, odgovorni ste za vaše troškove. Želiš više, radiš više, učiš više, trudiš se više. Kupi helikopter, zaradi ga, znači potrudi se malo, cimaj se više. Pa ja ne volim što radim 6 dana, 7 dana. Mislite da je meni lako. Mogu ja da šetam i ženu, i decu, i kumove, i sve živo. Znači, preuzmi odgovornost u svoje ruke. Ako hoćeš da budeš lajfer, to prvo zaradi, pa se lajfuj. Nemoj da očekuješ od države ili srećnih okolnosti da ti reći
reši tvoj lifestyle. I na kraju krajeva, kad dođete kod tog da vam on napiše šta je to za njega normalan život, vidjet ćete da tako živi 1% ljudi. A on smatra to je kao nešto normalno. Pa da imam na jagnjiće, na prsiće, da idem tamo, da idem vamo, deca da imaju ono naravno po 17 patika, da on menja odeo, kao to je nešto osnovno. Druže, to je za 2% ljudi, za 1% ljudi. Koliko neko ko doktorira u vašoj branši može da zaradi, na pravnom fakultetu, u gimnaziji, to je neka prosečna plata ili nadprosečna. Ljudi su danas vidjeli kako živi finansijski krem i rekli to je normalan život. Preko TikToka, Instagrama i drugih mreža. Da, ovim ćemo završiti emisiju. Čuli ste i Antića, čuli ste i Jovanku. Dakle, izgleda da smo pobrkali šta uopšte znači živeti. Malo smo to zamenili, jer imate dve varijante. Jedna je da radite, a onda je pitanje kada ćete živeti, a druga varijanta je da živite i da se nadate da nećete upoznati Masnikus ili nekog od njegovih kolega. Ne, to je zaista ovako diskriminuš. To je za one ljude koji su ležali u zatvoru. Meni će se javiti kolega za uvredu. Da, da. Tako. Ali ja neću hteti, zato što vas poznajem. I zato što ste mi dragi. I time završujemo ovu emisiju. Racija nema, ali nam je tako došlo. Hvala vam puno, vama hvala na pažnju.